Gata, keep your head up. Šta god da ti se dešava, glavu gore, druže moj. Šta možemo, ja sam htjela inače da vam demonstriram kako to izgleda kad se Ivo razgibava, jer je to stvarno nevjerovatno, ljudi. Možda mi daš telefon, samo da odem do ove kamerice ovamo. Do mog dragog prijatelja, kamermana. Evo ovako izgleda kad se Ivo, izvinite, kad se Ivo razgibava. Evo, može opet na mene. Evo, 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 da. I sad mi smo u Zornjaku svako jutro kad Iva dođe, ono vidiš sve nas, već odmah se spuštamo kako će prvi špagu da uradi, neću ni ja to radit sad, da ne bi bilo da pucaju ove pantalone i to. Ali pošto se draga moja danas sredila, jer tako je treba bude, jer ona jeste dama bila, iako ste je gledali u uvijek nekim sportskim odjevnim kombinacijama, ali bože moj, bit će prilike da je. Naravno. E sad, kako stići do te razgibavanosti tolike? To me vas zanimalo dok sam te gledala. Mogu ja kaš pagu da uradim, ali isto kad ju uradim, kao molim Boga da uspijem da se vratim gore poslije toga. E sad, kako, šta da radim da je bila full razgibana? To je hiperekstenzija. Sad ne može neko, na primjer, od 30... Sve može, u suštini sve može, ali je potrebna jaka volja i svakodnevno istezanje. Ali ne istezanje od 20 i 30 minuta, nego do sat vremena. Znači, kao cijel jedan trening, ako želi neko da dostigne zaista špagu, cijel taj, što bi se rekla u slengu, full efekat. Znači, ima nade i za mene da uradim nekad. Pa da. Pošto apsolutno ne mogu. Kako bre ne možeš špagu? Pa nisam... Pa jel se istežeš nakon treninga? Pa istežem se, ali nisam gimnastičar, nego atletičar. Pa dobro, nema veze, da su vrete na svi mišići, pa... Špagu mogu rukom da uradim ovako, prstima, ali kako? Kako to ja sad očekivala, atletičar, šta će čuda da čini i ođe? Da, kao prolazim kroz vatreni obruč, ono... Pa da, sve, salto, tri salto... Multifunkcionalna ličnost. Ne mogu špagu, ma kak, raspao bi se. Ali treba svakodnevno zaista da se vežba, da se fokusira na to, jer ne možemo stići do cilja ako ne radimo ništa povodom toga. Tako da postoje određene, naravno, vežbe. Tu mogu ljudi vidjeti na mom Instagram profilu, Iva Body Fit, tu svakako kačem sve što se tiče i treninga i stezanja. Tako da, ko želiš špagu, slobodno. Dobrodošao je. Ali dobro, znaš ovo da bojim ful. Evo, prvo zamrče, može. Da. Kako ti kažem, muški ili ženski? I da mi kažeš šta je muška, šta je ženska špaga? Muška ti je ovako. To je muška. Da. A ženska je gde noga ide isto. Imaš desnu i levu stranu. Da. Ko je lakše? Nema lakše, nema teže. Meni je sve isto. Meni je lakša ženska, vidiš. Jer mi je lakše da položim noge skroz ravno na stranu nego kad idem pravo. Da. Kad idem pravo ne mogu. Ali opet to je sve i do karlice, do kukova, kako ko. Sve individualno. Da. Nije nikome ništa, sad posle emisije kući odradit ću istezanje. Svi bre, po špagicu jednu kući sad. Isto je za pojedine od vas, ne pokušavajte ovo kod kuće ako niste istezani. Uopšte ćete stvarno ostati u tom položaju. Da sad kao svi kod kuće špagom i gledaju TV. Svi, a gledali su Ivo ujutro, boga mi gledalo se to. Pa da vidiš kad načera i goste koji nam gostuju da ovako rade vježbe s njom. To je baš smiješno. Vidjet ćemo to u jednom od snimaka. Pomenuli smo malo prije te neke karakteristike koje su važne za atletiku, ali stvarno, šta čini atletičara potpunim? Potpunim? Volja, samopouzdanje. Toga ti ne fali, vidim. Hvala. Kao nahranite mi ego još malo. Još malo, samo malo. Ne, volja, samopouzdanje. Sportska inteligencija, vrlo bitna stvar, pošto ima dosta atletičara koji stvarno treniraju kao... Ajde da porazgovaramo malo o toj sportskoj inteligenciji. Šta je zapravo i koliko je važno? Pa sportska inteligencija, to je baš ono što sam pričao malo pre, da znaš zašto radiš nešto, da slušaš svoje telo. Da čak nekad i na treningu, sad ovo gleda možda trener moj, nekad da malo i poštediš sebe, malo na kočnicu da staneš. Da kad vidiš da nešto nije u redu, da na primjer ja kad dobijem trening, lupam 5 puta 250 metara, neku od tih deonica uzmem i odradim na malo slabijem nivou da bi ne bi došlo do neke povrede ili nešto. Znači, slušaš prvenstveno sebe. Naravno, slušaš i trenera, ali sportska inteligencija je jako bitna da ti kad dođeš na takmičenje, da ti ništa ne ometa, da ne gledaš druge, nego da napraviš tako da oni gledaju tebe. Znači, da se isključiš od svega, jer baš atletika je takav sport, gde ti imaš svoju stazu i treba samo sebe da gledaš. Ti prvo treba pobediš sebe, onda se takmičeš sa drugima. Najteže je pobediti sebe. Jesi li pobedio sebe? Pobeđujem sebe. Svakom drugom, trećem trkom, kad oborim svoj lični rekord, ja pobedim sebe. Da. Što je jako teško, da ti pomeriš svoj rezultat od svog maksimuma. A kako pobeđuješ loše misli?
Koje se javljaju, znaš ono? Stavimo, onda razmišljamo o dobrim mislima. Ne znam, javljaju se loše misli, svakako. Imaš nekad kad ti stvarno nije period. Evo, ja sam došao pre 3 dana iz Poljske. Bio sam na Evropskom prvenstvu gde sam bio... Mnogo loše, znači bio sam pretposlednji, bukvalno na takmiču, samo jednog dečka su diskvalifikovali, ja sam katastrofa, a otišao sam tamo sa... Da sam istračao rezultat koji bi istračao, ušao bi u polufinale, na primjer. Da. I ja sam ispao. Ali sve je to sport, znači i poraz i pobeda. Kad se desi tako nešto, ništa zaboraviš, gledaš da se što pre okreneš treningu i da ne dozvoliš da ti ništa ne naruši samopouzdanje. Jer kad narušiš samopouzdanje, možeš slobodno da ostaviš sport, ne, profesionalno. Kako je tvoje viđenje, draga, sportske inteligencije i kako zapravo ti... Upravo to što je on rekao, da znaš kako da se nosiš i kada gubiš i kada pobeđuješ. To je jako bitno. Svi imamo faze kada, opet kažem, ustaneš ujutru, nije ti ni do čega, ali opet ako znaš zašto radiš nešto i fokusiran si na to i to ti je ceo tvoj život, onda tu nema predaje. Da, da. Nema predaje. Da. Nema predaje. Reći ako možete da mi pripremite Skoplje 2 ili možda već je pripremljeno, da vidimo kako ga, hvala, divni ste, da vidimo kako ga je on šprinta. Još malo. Start na finaleto B na 200 metri maška konkurencija, patega broj 5, Jovan Stojovski, Makedonija. Ovdje napred Stojovski, vo borba za prvo to mesto, zajedno so Kolben Hodor Gunnarsson od Island. Stojovski za čekor pred Gunnarsson. Evo pobeda za Jovan Stojovski, kako i na 100 metri. Dovinaris Jovan Stojovski, Makedonija. 21.35, 21.35, za 95 stotinki go podobri ličniot rekord, with personal best, unofficial result. 21.35. Sad baš gledam svoj glutev. Ja sam ti rekla, pravu ste. Ja sam ti rekla, verujem mi, žene gledaju prave stvari. A stvarno, ženi si prijatno iznenade kad vidjela glutev. To je uvijek lijepa stvar. Znaš, a muškari su uvijek kao... Od svega što imaš da gledaš, kao gledaš mi u dupe, ali kao stvarno. Kao, moguće sam toliko ružan, kao. Dobro, zavisi kako ga gleda, ali ti s obzirom da imaš višak samopouzdanja, to sigurno ne razmišljaš o tome. Da. Šta se desi, Lođe? Pobeda. Pobeda. Pobeda, slavlje posle toga. Kako slaviš s obzirom da si sportista? Kako slavim, vrlo zanimljivo. Mene su pitali, noć pre te trke, pobedio sam bio na 100 metara i noć pre trke... Ti posle svakog velikog takmičenja imaš te bankete gde se skupljaju svi slavi. Mene su pitali kao, ajde sutra idemo tamo. Ja sam rekao, ne, ne, u sobi sam odgovaran na čestitke posle pobjede. Znači, ja sam bio siguran da ću tu pobediti. I stvarno, posle takmičenja najviše volim da se stuširam, noge hladnom vodom, i da uzmem telefon i da svakome odgovorim i tako slavim. Znači, sa dragim ljudima koji mi čestitaju od srca i tako prva 2-3 sata da odgovorim svima. I posle toga gledam trku 100 puta. Analiziram i to je to. Tako slavim, nije sad kao nešto da lumpujem, ludujem. Eno, Jare koji bavi tu alkohola, ima neke stvari, žena, razumiješ da vidimo šta radi atletičar svoje slobodno vrijeme. Pa dobro, mogu sad sve da vam otkrijem, pa sad i vi da postanete atletičari. A malo nam je kasno, a? Nije, nije. Kako nije? Ima i za veterane. Šta, ti si 2002. godište, tek si punoletna, šta? Pa gdje je za atletiku? I sam si rekao da je tebi bilo kasno, a kad si već krenula? Pa dobro, ali onda... Posle 10. godine. Ništa, onda treneri 3 puta dnevno i onda u 1 godinu 3 godine odrasteš. I za 5 godina stigneš. Pa stvarno, zar nije za sportove generalno sad kasno? Tipa ja sad da se odlučim nešto da treniram, da može to... Ne, šalim se, jeste za atletiku, stvarno kad pređeš... Ma da ima slučajeva, ali već kad pređeš 20 godina, ako si nisi bavio atletikom do tada... A gdje ćeš, 20 godina? Ti prvo treba da naučiš da trčiš. Ljudi ne znaju da trčiš. Da, ljudi ne znaju. Ljudi misle da znaju da trči, a... Ja kao kreten je gledan kad trči. Da, ne znaju, ne znaju. Pa nama kad dođu, na primjer, futboleri i teniseri da trče, to je katastrofa. Oni ne znaju trči. Košarkaši, ajde i znaju kad dođu na kondicijni trening, pa vidiš ih da trče. Ali, na primjer, teniseri krive noge, futboleri krive ruke. Oni stvarno ne znaju da trče. Da su prošli atletiku... Kako se trči pravilno? Ovdje nam pokažeš kao da nam je... Da, kao, istrči kao da je... Ne, no, stvarno, šta tu treba da bude da bi to bilo pravilno? Pa, generalno, s tim što ti radiš na brzini, pre svega, ali poenta je da, znači, trčanje, cela filozofija je da ti od tačke A do tačke B što brže dođeš, znači da napraviš tako da se što brže krećeš kroz prostor. To dostižeš tako što produžavaš svoj korak, dižeš koleno, izbacuješ potkolenicu, pravilno dišeš, pravilno radiš rukama,
pomogne guranje ljudima. O podlogu, znači nije to samo kao potrčiš za ono pobegne ti 18 sa autobus i kao stigneš ga i misliš da trčiš dobro. A kako stvarno, pošto ljudi generalno stvarno ne znaju kako je te češ, što ti veliš, šta se dešava onda kad kreneš previše naporno dišeš, ne možeš da hodaš, zašto dolazi do toga? Pazi, to dolazi. Inače, Munja, samo da te prekrenem sve, Munja koji pušta Amix danas, koji je tako za teretanu, brate, sabiju stalo sportska, da radi. Sportska je atmosfera. Ma ne, uvijek i džuska, oni niko ne primećuju. I još gubim po ono 3-4 kile ono svaki emisija. Posle kad dođem kući, ono, na dokreni, to nije problem. 3 km za jednu emisiju u mjestu. Da, da. U mjestu. Znači, to je i do najviše, je li možda najviše do disanja? Ljudi ne znaju da dišu. Bez daha, znači. Ljudi ne znaju da dišu, kod mene isto na trening. Da, ima razliku u disanju, ništa. Naprimjer, ti kad trčiš na traci, uravnoteženo ti je nekako disanje lakše. Naprimjer, ja kad trčim sprint, to je baš ono, ti pumpaš non stop kiseonik iz mozga. Ali ti znaš kako treba da dišiš, o tome se radi. Ljudi nemaju svest o tome. Naprimjer, devojka radi za stomak, radimo barače, ona ovako, stala, gleda i ne pomera se. I drži vazduh. Da, i drži vazduh. I onda naravno posle toga da ne može da dođe do vazduha. Moraš, to je sve do tog tempa. Kako radiš? To ti uđe u rutinu. Ja sad ne razmišljam o disanju. Ne. Mislim na nove vežbače, na one koji su tek... Na nove atletičare. Da. Na nove vežbače i atletičare. Dobro, režija, imamo spremno Ivu i njenu mamu. Da vidimo kakav su oni to haos napravili u Zornjaku to jutro. Dobro jutro, Iva! Dobro jutro! Zdravo, Iva! I mama! I mama! Zdravo, mama! Dragana je sa nama! Ćao! Normalno! Ćao! Mama, Iva, Anđela! Ćao! Može, pusti muziku! Evo kao familijarno vježbamo. Ajde, vi sjeti. Ajmo volim na nogice! Ajde, Anđela, ajde. Pa nema jao, ajde da vidiš kako je meni u emisiji. Idemo. Ajmo, gaz, ajmo patice. Suzana Bona. Slobodno, ajmo malo da vidi imi u štikama. Ja nisam u štikama. Dobro, ajde, nastavi. Ostavi torbicu, ajmo, nema veze, ostavi torbicu. Idemo, op, torbica. Anđela. Pa možeš, povićeš, ti ne znaš šta možeš. Ajmo, idemo. Ajmo, diže koleno, gore, do grudi. Može disanje malo iza. Ajmo, malo sa strane koleno. Idemo druga. Maco, zašto zabušavaš? Vidim te. Ljubim obični strane. Opa. Tako je. To, vidi, kamermani rade, pa je li moguće ovo? Bravo, kamermani su se razbudili, odlično. Idemo koleno opet. A u sice nam, da, bravo. Ajde, onda prepišemo vijeku. Ovo, Jagi. Idemo napred, op. Vuci, maco! Jer ide, zašto se zabušava tamo? Vijača! Ođe vijača. To! Da nam vidi! Hajde, Anđela! Hvala, devojke! Vidi ovo! Upati mi, šta je sad, nemoj? Ješ luda! Tako je. Sve znaš. Ajme još. Opa. Lakša varijanta. Da. Single radim čučanje. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Imamo ovdje. Smetam pušim. Ajme, mogu do gore. Izak. Udak. 1. Pusti izak. Okej. Sve s trećom.
Udah. Izdah. Udah. Izdah. Bravo. Ajmo, spuštam se do pola. Ajmo, osmi i dole. Četiri, tri, dva, gledaj. Opa. Spustim ručice. Oh. Još malo. Tako, spuštam guzu dole. Četiri, tri, razpegni nogice, spalo. Da, ovo je Ivina mama, ako se pitate ko je ova gospođa koja prebrutalno izgleda. Stvarno, pozdrav za majku. Sada pričamo malo o vama dvijema i o tome, o fitnessu i o svemu. Jel vi držite i teretanu? Da, mi imamo Body Fit Studio Mondo, to je naša teretana u stvari i naš klub. U Žarkovu gdje držimo mama i ja, tu smo se raspodijelile, ona je za ove malo jače treninge, ja sam za pilates i za individualne. Tako da smo porodično, da, u tome, kao što se može vidjeti. Da. Majka prespremna. Koliko se aktivno majka bavi, ako je trenirala svaki dan? Mama se fitnessom bavi 25 godina, znači počevši od atletike, pa tako da svaki dan. Pitate koja je njena tajna, fizička aktivnost je njena tajna, tako da. Upravo to, u zdravom tijelu, u zdravom duhu. Kako vam ide, kako ide posao, da li ima žena, da li ima muškaraca, prije svega, idu li muškarci na pilateska, desi li se to? Pa desi se uglavnom muškarci, zanimljiva činjenica, to je da idu na jogu. I sad, uglavnom ljudi koji imaju problem sa besom, sa tom viškom energije u stvari, preporučuje se da treba da idu na jogu, da se smiri, da se obuzda telo, ne da se ode i da se ode na trening, eto, čisto da izbacim sve iz sebe. Ne, baš suprotno. Da se smiri, da se staloži, pa da se dođe i do špage, eventualno. Ja sam impulsiv. To je za psihu odlično. Joga. Zato ljudi jako i greše i naravno taj pilates, ali on je onako spor i lagani ubica, zato što nešto se radi brzo i impulsivno, na primjer na mix aerobiku, na pilatesu može da se odradi ista ta vežba, ali sa mnogo više ponavljanja i sa mnogo sporijim pokretom. Znači, pa ako se podižem nogu, podižem je hop polako, pa je polako ispuštam dole i to se radi bezbroj puta, bezbroj ponavljanja ide. Tako da je, da, onako lagani, tihi ubica. Je li onda to dobra solucija i opcija za žene koje ipak nisu se nikad bavile sportom da, i nisu nešto toliko aktivne? Definitivno, da. Imam od 20 godina devojke pa do 50-60. Da. Znači, koje mi dolaze na pilates, devojka, tačnije žena, koja ima 50 godina, nikada u životu ništa nije uradila. I evo, mogu da kažem slobodno, već 2 mjeseca dolazi intenzivno na treninge i već se osjeća bolje. Već joj je rekao fizioterapeut da je bolje, da je bolje kičma, mišići, jer prosto telo koje nikada u životu ništa nije uradila, žena nije potrčala. Mislim, pozdrav, ali zna o kome se radi. Prosto ne može, bilo je neaktivno skoro ceo život, mora da se prokrvi. Kako trener uspiješ da ispratiš u grupnom treningu sve te žene? Upravo ono što sam jedan dovezit ću se, što sam me pitala u vezi posla, naravno u sad, evo ovih godinu dana kako traje cijela ova pandemija, da se naravno oslabio posao i da se to osjeća, ali žene kada dođu prosto zaboravi se na sve to. Prepolovila se grupa naravno, ali staneš, pokažem vežbu, naravno, i ideš od vežbača do vežbača da vidiš kako radi, da li pravilno radi, da li pravilno diše, kako, mora da se koriguje. Prosto, trener je tu da pokaže vežbu, da objasni, da ide od vežbača do vežbača da ga modifikuje. Reci, tako to treba. E sad, jeste li kad čuli za atletičara koji zna da freestyluje? Nija. Ali, evo ga, šede i upravo tu, ljudi moji. I pomenut ćemo, sve ćemo prokomentarisati o čemu se radi, a sada poslušajte pjesmu našeg Ivana.